Dokim, čestitam. Novo teška utakmica. Ali... Nije bilo tako teška, bilo je simpatično. Za nas su gledali što možda vama, mi smo jurili razliku, ali nisam stigao. Šalim se, da. Odlična utakmica, pravi derbi. Dva puta smo je, kako bih rekao, odvajali, dobili. Da. Na kraju su oni zasluženo. Stigli i na kraju su pokazali ekipa, kosme. Iskusa i tako dalje, mi rastemo, to je veliko zadovoljstvo. Ja sam jako ponosan na momke, čestitam ekipi Čačka na baš dobroj igri. I mi smo pokazali ponešto. Kako je lepo biti gore. Još ova. Da, još ova, majstore.